Zašto volimo da sledimo razna pravila i čak i kada primetimo da nam neko pravilo više ne prija, uporno tražimo da se sprovede neko novo pravilo i da počnemo da sledimo svi zajedno to novo pravilo. Kada smo mi to počeli da volimo pravila i da ih sledimo? Pa naravno, odmah posle rođenja. Zato što smo svi mi svoje sobstveno rođenje doživjeli kao jako bolnim i dramatičnim, traumatičnim. I onda je počelo podsvesno da se stvara to uverenje da mora biti da ne vredimo kad smo uz takav bol došli u ovaj život. I upravo to uverenje negde ostaje zakopano i ne znamo da nas to uverenje u stvari sprečava da živimo jedan harmoničan život. Ali onda počinje da se razvija naša svest koja ne zna da smo mi u podsvest gurnuli to osjećanje koliko se loše osjećamo što smo ušli u ovaj život uz tako veliki bol. I onda smo počeli da slušamo da ako smo dobri, ako uradimo to i to, mi ćemo dobiti pohvalu. I onda ćemo verovati da ako nas neko drugi pohvali, da smo mi tada vredni. I zato smo mi počeli još kao deca da verujemo da ukoliko sledimo pravila, da ćemo jednog dana stvarno biti srećni i da će nestati ono podmuklo osjećanje koje kod svih nas titra da nešto sa životom nije u redu, ali dokle god ne znamo šta to titra, mi ćemo verovati da nam treba još bolje pravilo, još snažnije pravilo, da još više nas sledimo jedno te isto pravilo i da će jednog dana biti život stvarno lep. Međutim, odrasli smo umeđu vremenu, postali zreli ljudi, shvatili da smo mesecima, godinama, decenijama sledili neka pravila i da nam život nije doneo ono što smo očekivali da ćemo da dobijemo, nego upravo neku prazninu, frustraciju, depresiju, ljutnju, gubitak i tako dalje. I zato treba da počnemo da razmišljamo koja pravila sledimo i zašto ih sledimo. Izuzetno je važno da stvarno postanemo svesni nečega što stvarno sledimo i da počnemo sebe da pitamo kako se ja osjećam zato što ja ovo pravilo definitivno sledim. Šta je u meni? Kako bih se ja osjećala da ja sad prestanem da sledim to pravilo? I tu se javlja strah, tu se javlja nesigurnost, tu se javlja taj osjećaj također niže vrednosti ili manjak samopouzdanja, zato što mi nismo naučeni da slušamo sebe, da sledimo sebe, nego smo naučeni da slušamo druge. Ne možemo mi u životu očekivati bilo kakvu promenu onog trenutka kad smo shvatili da nas pravila nisu odvela tamo da smo želeli. I ne možemo da, znači očekujemo da nam život konačno donese mir, spokoj i sreću ako nastavimo da sledimo ista pravila i ako nastavimo na isti način da iščekujemo da nam neko drugi donese neko novo pravilo i da budemo sada još poslušniji. Jednostavan primer. Mi smo svi imali negde to pravilo da naravno mora da se ide u školu i da treba imati što bolje ocene, po mogućstvu biti najbolji đak. Onda to postalo pravilo da treba da se uči, da treba da se borimo za neku ocenu. Tako da su mnogi od nas zaista bili odlični đaci, neki su se trudili, ali nikako im nije pošlo za rukom da dobiju te neke ocene, pa su se osjećali loše u odnosu na one koji su imali dobre ocene. I sada se postavlja pitanje da li uopšte ima smisla da sopstvenu decu takođe primoravamo da slede pravilo da je dobro imati što bolju ocenu, zato što će to jednog dana doneti šta? Budite iskreni i kažite svojoj deci šta će dobre ocene ili ne znam kakve diplome njima doneti, jer to što vi njima kažete da će diplome ili ocene doneti, treba da pokažete da ste vi to dostigli tim ocenama. Vi ćete možda da pokažete deci vaše diplome ili neko radno mesto ili neku funkciju, ali ćete ujedno morati da budete iskreni da se osjećate i dalje negde nesigurno, loše i da ste verovali da će upravo to što ste dostigli da izbriše ta osjećanja, ali da su ta osjećanja i dalje tu i da i dalje verujete da mora još nešto da se dostigne kroz još neko novo pravilo koje ćete još bolje da sledite. I zato nemojte decu da zavaravate da ako slede ista pravila kao što ste vi sledili, da će jednog dana biti srećniji od vas, zato što je to nemoguće. Ali prvo učite sebe, da sebe pitate kako se ja sada osjećam ovog trenutka ako znam da još uvijek sledim neko pravilo. O bilo čemu da se radi, što ujutru ustajete pa morate na posao, što morate neke druge stvari da obavljate u životu zato što verujete da je to tako pravilo.
I onda ćete shvatiti da vas emocije koje niste želeli da osetite u životu, koje ste gurali u podsvest, upravo primoravaju da sledite pravilo, jer ste poverovali da će na taj način da se te emocije izbrišu. I tog trenutka kada osvestite šta osjećate zato što sledite neko pravilo, što ste možda nešto drugo očekivali, priznajte sebi. Možda osjećate da je nepravda što niste dobili to što ste hteli. Možda osjećate ljutinu. Možda i dalje osjećate toliku bezvrednost da prosto verujete da vi niste sposobni da osetite koliko ste vredni i da je u vama neka greška, pri čemu većina ljudi se osjeća baš isto kao i vi. Znači, pravila su ljudi propisali, to su vekovima unazad počeli da propisuju pravila, zato što nisu znali šta da rade sa sobom. I onda, ajde mi svi da se ponašamo prema sličnom pravilu na sličan način, pa ćemo svi negde slično biti nesrećni. I pravila služe u stvari da nam zataškaju naše emocije. Onog trenutka kada svesno pristupimo sebi i znamo zašto nešto radimo, to ne znači da ćemo sad biti neki buntovnik i odmah prestati da nešto sledimo, ali ćemo barem znati koja je svrha toga, da osvestimo emocije koje su u nama, da radimo sa tim emocijama, da ih prihvatamo. I na taj način će polako da se menjaju neka pravila koje su možda čak prisutna i vekovima, neka su kratko prisutna upravo zato što je neki haos pa jurimo neka nova pravila. I ono što je takođe istina, da ljudi koji sebe iščiste jednim hrabrim radom sa emocijama, jednog dana više možda neće morati da slede pravilo, prosto će raditi iz ljubavi. Ljudi koji su sebe iščistili više neće imati uopšte ideje da život nije dobar, da je mučan i da treba možda neki zaobilazni put da se pronađe da bi se bio srećan. Prosto će dolaziti čiste, jasne ideje, koje se možda ne uklapaju ni u jedno pravilo, ali sprovodeći takve ideje se ne ugrožava apsolutno ni jedno ljudsko biće. I zato će vladati sloboda. I još jednom, znači, da napomenem da svi smo mi još uvek negde uslovljeni da sledimo neka pravila i ta pravila možemo ili da promenimo ili da ih izbrišemo na jedan jedini način. Ne tako što se bunimo protiv njih, nego što pitamo sebe kako se ja osjećam kada još uvek to sledim ili kako se osjećam zato što primoravam neke druge da upravo to slede što definitivno meni ne donosi nikakvu sreću. I ako to radimo svaki dan, onda ćete vidjeti koju slobodu to dolazi. Prvo se vi oslobođate od toga da verujete da ako ne sledite pravilo da ćete na neki način biti uništeni, imat ćete više hrabrosti da vašu decu učite onu pravu stvar, a to je da sada ovog trenutka imaju pravo da kažu kako se osjećaju, da iskažu svoje emocije čak i ako ne slede pravila ili zato što ih baš slede, ali to je naša sloboda da u svakom trenutku budemo to što jesmo.